Brat Misza i Korni zwani Bata. To je porodica, tata, mata. A za nich ma stupa, stupa. Popularna Korni grupa. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste nas primili, baš je ovako zadovoljstvo. Što pre, tim bolje. Ja volim ujutru, da. Da, ja sam shvatila, ali ima gostiju koji su ranioci, a gledamo ovude i pomislim, ovo mora da liči na Kert Varoš, ali o tome unutra uskakujem. Jeste, izvolite. Hvala. Izvolite napred. Gde sedimo? Ajde, pa možemo za ono razgovore, ono onako ozbiljne, a tamo dobro. Za odmorne. Hoćete da krenemo odmah. Od ozbiljnih ili od odmornih? Od odmornih. Od odmornih. U rano jutro, jel? Da, sigurno. Zaista me ovaj kraj negde podsjetio na vaše setne i divne priče o detinjstvu. I to mi nekako zvuči, to Kert Varoš, gledalci neće znati što znači. Prevod je neki baštanski Kert, kraj. Kert je Varoš, ne, bašta. A Kert, Varoš je Varoš. Dakle, živjeli ste u baštanskoj Varoš. Jeste. I to je, ta kuća je ostala i dalje u Subotici od roditelja i ja i brat to održavamo nekako. Jel ta bašta, kako pisalo u nekim novinama, nalazila se potpuno na kraju ulice? Jeste. To je Šantićeva ulica bila. Aha. I tu je bio ćorsok posle našeg dvorišta. Aha. I velike te bašte sa tujama i jorgovanima i vinogradom. Je bilo, ono, nema dalje ulice. Žitno polje. Voćnjaci i ono što je za nas decu bilo fantastično, sa jednog krila tog zadnjeg dvorišta, videlo se žitno polje koje je bilo tu ispred nas i kroz koje smo naravno mogli da jurcamo. Ma misli, to je sad danas kad dođete tamo i kažete nekom, tu je bilo žitno polje. Šta, kako žitno polje? Lepe su te priče i pomenuli ste još brata na samom početku. Kao dva uspešna čoveka koja potiču iz iste porodice. Ono, vaspitavani u istim uslovima u blizini žitnih polja. Da. Pa kakav je odnos bio kad ste bili klinci, a kakav je danas? Pa, kako bi vam rekao? Sjajan je odnos generalno, mislim, ali ja dok sam, ja sam 4 godine stariji, nekako sam ja pre, imao utisak da sam pre sazreo, ajde da tako kažem, pre sam se bližio, pre sam izašao iz puberteta, znate, a on je još bio recimo 4 godine u pubertetu, onda sam ja, dođe neko moje društvance koji iz ulice, da li iz škole, i sad ja krenem sa njima u grad, pošto od naše kuće do grada ima da se ide iz baštenskog kraja do centra grada, gde je bio Korzo. Onda i on, jel može i on, moja majka kaže, naravno idi i ti, brate, zašto ne? I onda on krene i to stalno priča kako neće da mi oprosti. Kao, mi nešto razgovaramo, ko zna, neke ozbiljne teme, kao. Ja njemu kažem, idi ti napred, ispred nas, mislim, mi smo ozbiljnija generacija, a ti si klinac, kao u tom smislu. I on je tu, mislim, to shvatio. Onda se strašno vređao na to, ali naravno onda to nije rekao. Sad, u ove dane, kaže, šta si mi radio, kaže. A jeste uspevali kasnije u životu da u tom dobrom odnosu, recimo, budete kao stariji brat savjetodavno telo, pa Mihajlo, koji iz novinarske profesije prelazi u diplomatiju, kažete, to ti je odlično ili šta će ti to? Pa ne. Pravo da kažem, ja sa politikom, onako kao običan građanin, razumem ono što čitam, sreća moja što ne verujem sve što čitam, nego između redova gledam, ali tek kad je bio ambasador, pa dok sam bio u poseti jedan put, dva puta, u stvari zvao me stalno da dođem, ja sam se tek odlučio, možda zadnju godinu, četvrtu godinu kad je bio, onda sam tako neke savete, ba mislim savete, bratski razgovor, znate, pa onda kažeš, ajde, što ne radiš ovako, što probaj onako i tako dalje. Ali on je bio odlikaš, a ja sam bio peti, šesti, sedmi, osmi razred osnovne škole, stalno padanje na popravni ispit. Osmi razred, pet dvojki na polugodištu i tri na kraju.
Znači, ponavljam godinu. Dvojke su tada u stvari bile kokečevi. Jeste, jeste dvojke. I moja majka, pošto je negde u našem kraju, u tom Kertvarošu, stanovao moj profesor, naš profesor matematike. Ona se spakovala i cin, cin. Gospodine profesor, ja sam majka od Kornelija, znate. Šta da vam kažem, eto ja sam došao da vas zamolim da nekako mu poklonite, prvo otvoreno je rekla ocenu, jer on neće ići u ovu redovnu gimnaziju niti na neke smerove gde treba matematika, kaže, nego će ići u muzičku školu. Nastavit će muzičku, u srednju muzičku, naravno. I to tako bude. Dobijem ja prolaznu ocenu, tako da sam pao na popravni. Znači, da, i onda sam, otac je bio strašno, rigorozan što se toga tiče. Pogotovo što sam svake godine padao. Pa da. Kako dođem kući? Ništa. Već sam bio dovoljno odrastao da ne dobijam nikakve batine onako, za koje su za decu. Manjo bile u to vreme. On samo kaže, da vidimo dva predmeta treba položiš. Sedi tu u sobu, uzmi knjigu odmah, da vidim šta si uzeo. Istorija i ne znam, botanika, recimo. Ja, odmah, istog časa, knjiga i kao... I gledam ono i ništa ne vidim, samo tako gledam u knjigu, kao, eto. Iz početka ljut, naravno, ali posle, uvek sam prošao posle. Dobro je što su vam ćerke dovoljno podrasle da kad slušaju ovu nepedagošku priču ne utiče na njih loše. Na sreću, one su bile sjajne u školi, naravno, zahvaljujući majci koja je sa njima učila. Spomenka je s njima, ona je maltene mogla da ide na ispit prve godine iz klavira, jer je naučila sve Bajernove vežbe sama, pošto naravno ja sam bio tamo, ovamo, u studiju, dolazim noću, putujem u inostranstvo, putujem po Jugoslaviji i stvarno je tu ona odigrala važnu ulogu što se tiče muzičke škole, a i redovne škole. Znači, ono prvo, kad se dođe kući, domaći zadaci, šta je bilo u školi, šta treba, jesi odgovarala, nisi i tako dalje. U stvari, povukle su nas trita kad je učenje u pitanju. Da. Kornelije, a ta priča, u stvari vaša životna i profesionalna, u stvari priča ona tipična za ljude koji traže sebe negde, a onda odjedan put kad pronađu to što voli i hoće, postanu najbolji u tome. Kada sam prešao u Sarajevo i kada sam na muzičkoj akademiji, strašno me nervirala ta disciplina, zabranjeno je ovo, zabranjeno je ono. U pop muzici 60-ih već, kad sam počeo se bavim tom muzikom, paralelne kvinte su najveći štos na gitari, kad svirate tu, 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 to one fraze, to su paralelne kvinte. I sad kako, zašto bi to bilo zabranjeno? Kao da radim nešto što nije dozvoljeno ili nije dobro. I onda sam nekako se, zašto to pričam? Zato što sam bio dobar tokom 4 godine studiranja na akademiji, međutim, na diplomskom, na samom diplomskom, onako se sapletem nešto, 6 sam dobio jedva. I to imam zapisano. A mislim, pazite, samo da, moram da prekinem. Aha. Čim vidi da neko sa... Ajde, izvolite tamo. Znate šta, svoj prostor. Kad neko sedi, gost, svejedno, ja. Dobro. I sad nekom ja objašnjavam tu nešto. Ma nije to tako, kako vidi ruku, skoči na ruku, Areta. Eto još jednog razloga, Areta Franklin. Areta nas je oterala iz odmornog dela priče u ozbiljen deo priče. Baš sam zaustila da pitam kako je danas kada odete u Sarajevo, a to stvarno spada u domen ozbiljnih priča. Dobro. To je tamo. Može. Idemo tamo. Ta priča u stvari o Sarajevu, nedavno ste i bili u Sarajevu, je zanimljiva iz svetla nekog ko priča o 60-ima, vremenu studiranja, o nekim novim muzičkim pravcima i o tome kakvo je osjećanje kad se čovjek vrati na mesto gde je proveo trećne godine, a zna da to sad više nije ista zemlja. Nije ovo prvi put. Ja sam odmah prve godine kad je moglo da se ide tamo, naravno, otišao i odmah sam sreo sve drugove. Svi su još bili živi iz Indeksa. Prvo sam se s njima sreo, pa zatim i sa drugim muzičarima i tako dalje, sa nekim pevačima.
Pominjete indekse. Pa to vreme i to kako se u žargonu popularno zvalo Sarajevska raja. Sarajevska raja, jeste. Kako je izgledalo to, taj period s indeksima? Pa kad sam došao u Sarajevo, naravno ja sam prvo to trio, jazz trio, ovamo sviramo na igranci, onda pravim aranžmane za popularnu muziku, za pevače na radiju i tako dalje. I to je trajalo, i da, svirala se italijanska muzika jako, bila u modi onda. Ono, mislim, Celentano, Bobby Solo, Renato Rašel, Pino Donaggio, to je sve, mislim, hitovi do hita su bili. Čak sam naučio i bas gitaru da sviram, smo u omladinskom kabareu, nije bilo basista i ja umjesto da sviram klavir, uzmem bas gitaru. Da una lacrima sul viso, dom, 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 dom. Uživo sam u toj figuri. Na bas, tum, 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 tum. ali pošto se u svetu pojave, naravno, Stonesi i Beatlesi, nastane potpuni, ono, haos, mislim. Nema više ništa drugo, nije dobro. Sve je drugo pregaženo, mislim. U Sarajevu, u svakom trećem haustoru, momci sa nekim gitarama akustičnim nešto sviraju u haustoru, pevaju i tako dalje. I naravno, mi smo svirali u toj slozi na igranci dugo, ne znam, tri godine, valjda, ili dve, svejedno. Odjedan put nam se javi mi jedan kolega iz benda, kaže, ne sviramo više, sad su uzeli neki novi bend. I dobro, ne znam, koji bend, on kaže, ne znam, kaže, i ja na igranku da odem, da vidim ko to svira. Kad vidim tri gitare, male orguljice, Honer, onako na tankim nožicama, bubanj. Znači, bas, ritam gitara, solo gitara i Honer. Orguljice se to zvalo, orgulje, ali ma kakve orgulje, to šklopocija neka bila sa tri bela tastera. I kaže, to su indeksi. I sad ja prepoznam pevača, rekao, ovo je dečko, ja sam njega video negde. Plavo, onako, niži rastom, ima onako glas, dosta zrno u glasu, što ja zovem. I rekao, on je bio na utakmici Mlada Bosna. Jedan od tamo, kao Slavnić, onako mali, nizak, i samo prolazi, dodaje, ubacuje košove. I publika je na toj utakmici, pošto sam ja često išao i na utakmice, i košarku, i rukomet, skandirali su mu stalno, pim, pek, pim, pek. I rekao, šta je ovo, ko? I tog istog pim, peka, to jest Davorina Popovića, vidim na bini sa indeksima. I tako počinje ta era indeksa i sarajevska pop škola. I on se kaže, to je jedno veliko iskustvo i za mene bilo. A inače, sa indeksima, šta sam ja naučio tamo? Oni su bili vrlo talentovani, mladi ljudi. Svi su, naravno, i oni čak koji nisu na početku znali note, u međuvremenu su postali pismeni. Ali naučio sam kako funkcioniše grupa tog tipa, pošto sam kasnije imao korni grupu. I kako se tu stvaraju aranžmani, znate, to nije zavisilo od jednog čoveka koji, kao kod mene u korni grupi, ja sam spremio sve, ali to je, ja sam imao taj stil rada. Tamo smo se dogovarali, ta i ta pesma se radi, evo, tako ide pesma, ko je komponovao, Nuno Arnautalić, recimo, oko mali stvari svađamo se mi, on svira to i sad mi kao slušamo i kao šta bi ti, šta bi ja, kako bi, koji akordi, koji ritam, ajde probaj. Čisto demokratija. Jeste, tako smo radili. A vi ste bili autokrata u korni grupi? Očigledno. Kažu da je ono što je vas u stvari najviše pratilo kroz karijeru, to osjećanje da kad imate utisak da stvari ne idu uzlazno, nego stagniraju, vi stvari rasturate. Ne znam šta da vam kažem, ja sam se zasitio u stvari. Jer nije, ne samo što sam se zasitio, ali zasitio sam se toga što ne možemo brže da odemo u Evropu, iako je to sve bilo tu na tacni. Mislim, mi smo, ja neću kažem prva, ali jedina grupa koja je u to vreme snimila za inostranu firmu. Znači, nismo išli u London ko neki drugi, pa platili studio u Londonu, pa snimili i vratili se ovde. Evo, snimali smo u Londonu. Ne. Firma Rekordi je
na predlog kompozitora Karla Alberta Rosija, vrlo poznatog kompozitora pop muzike do duše u to vreme, već je dosta bio star onda, na njegov predlog smo mi došli u Milano i u studiju Fonorama gospodina Karla Alberta Rosija, snimali smo dva puta po 15 dana, znači mesec dana, materijal za album koji je Ricordi onda izdao i koji se zvao Not an Ordinary Life. E sad, posle toga je tu stvar jednostavno, nije bilo promocije one prave kako smo mi očekivali. Mi smo se naravno vratili ovde i rekli, zovite nas kad treba i tu smo. I niko nas nije zvao. E tu je meni pukao film, rekao, pa šta sad, dokle? Mislim, šta sad još? Mislim, sad ne znam, da opet se vratimo na Opatiju, pa ne znam, pa da sviramo po Jugoslaviji, svirali smo ne znam gde nismo, u Kavadarcima, u Benkovcu na moru, u Novom mestu, u onaj Ankaranu, mak, gde god. Znate, šta sad, još uvek to isto raditi. Jednostavno, tu mi je onaj, pukla stvar i prestao sam s Korni grupom. Ali to je bilo kad nabrajate sve te destinacije neviđeno baškarenje u odnosu na teritoriju na kojoj su sada osuđeni muzičari da sviraju, sem kad ne idu na gostovanje u inostranstvo. Pa ne znam, znate šta, to je sad otvara mnoge priče, cela ovo što ste sada rekli. I, nažalost, znate, mi još uvek nekim u okruženju, nekim zemljama u okruženju još uvek smo neke crne ovce, tako da retko ko od muzičara može da ode, ne znam, recimo Čolić, Bajaga, Bajlašević, eto, oni su bili i u Sloveniji do sada i u Hrvatskoj, ali nisu oni jedini koji bi mogli da idu i da nastupaju i koji bi imali šta u muzici da pokažu u tim zemljama. Da čitamo priču, smo počeli u stvari vašim nedavnim boravkom u Sarajevu i tim osjećanjem kako izgleda kad se čovek vrati. Ali kad je krenulo ludilo 90-ih, tamo su ostali neki ljudi koje ste volili i koji su bili vaša raja. Koja je to vrsta brige? Pa, znate šta, nije pošteno reći da, to jest nije realno tako. Da kažete, živeo sam u inostranstvu u to vreme, samo pre toga, samo da kažem, nisam otišao zato što sam pobegao od rata, nego sam sa krajem 89. nije bilo rata, naravno. Nego sam jednostavno imao želju da odem u Španiju i da probam i tamo. Znači, otići i živeti u inostranstvu i doživljavati sve to kroz kamere, kroz oči tih ljudi koji tamo žive, da li je to Španija, da li je to Engleska, to je, kako da kažem, osjeća se čovek jako potišteno, depresivno, jer ne možete da verujete da je sve baš to tako. Imate utisak da možda i nije tako, a da se, znate, nađu takve situacije. Kao što mi, recimo, ne znam, u Africi negde bude neko, ne znam, neki rat i onda vidite neke užasne slike. Ali to se događa na par mesta. Međutim, naravno da, nažalost, bilo je tako kako je izlazilo tamo i znači, cela strana srednja ABC su neke španske velike poznate novine. Cela strana, dve strane pune kad otvorite srednje, to su, mislim, to su baš neke scene iz Slovenije bile. I, znate kako, užasan je osjećaj. Ja sam onda jednom doživao, da, ne znam kako, počeo sam, stalno sam okretao Sarajevo, već kad je počelo kod njih, i da nađem ovoga, da nađem onoga, retko sam nekoga našao, i onda sam našao Gordanu Magaš, ona je balerina. I ona kaže, to je njen muž, pardon, njen muž, i kaže, čuo je da je Esedar Nautalić ranjen, dirigent njihovog džez orkestra, moj drug, sa kojim sam počinjao zajedno, počinjali smo na igrankama i tako dalje. I ja sam imao telefon, ja odande sam počeo da okrećem. I odjedan počujem, neko diže telefon i dobio sam njegovu ženu. I ona, ja kažem, čuo sam da je ovde Kornelije, čuo sam da on žive u Dobrinji. To je taj deo gde je bilo ono, baš jedni prema drugima.
Rekao, je li ranjen? Kaže, pa nije ranjen tako da geler neki ga je negde u ruku pogodio i sad momentalno, kaže, sa stanarima dole negde u podrumu se dogovaraju šta da radi i kako. Ne znam, onda drugi put sam, nisam s njim razgovarao, ali drugi put sam onda u Madridu imao neku emisiju. E sad ću da pređem na jednu drugu priču koja ima veze s ovim. Ja sam tamo snimio jedan CD instrumentalne muzike koji se zvao Lapices para la Paz, olovke za mir, za decu u Bosni i Hercegovini. Uslov mi je bio, pre nego što sam počeo to radim, i tokom rada odlazio sam u našu jugoslovensku ambasadu. Ja sam rekao, ljudi, ja ću pravim jedan projekat, CD sa muzikom koja ide za, od prodaje će se sve ići za decu koja su pogođena ratom u Bosni i Hercegovini i želim samo da se raspodeli to što će se deliti toj deci, a to su bile školske torbe sa svim što u jednoj torbi treba, da idu na tri dela, na muslimanski decu, na hrvatsku i na srpsku. U ambasadi su rekli, u redu je. Mislim, znate, jer kad je rat, onda svašta može da kaže, aha, on je za ove, za one, nisam ja ni za koga, ja sam protiv rata. I onda sam snimio taj materijal i sad sam to povezao sa Sarajevom. Pa je aha, da, bila je jedna emisija, izvinite, na televiziji. Tu sad bilo je čak i ovih izbeglica, neke su bile iz Sarajeva. Onda neke međunarodne organizacije koja je nešto kao Crveni krst bila u Sarajevu. I jedan čovjek iz Austrije koji je pričao o tome šta se tamo i kako se događa. Kaže, on sad se vraća baš u Sarajevo. I ja tu kažem, znate šta, daću vam jedno pisance malo. Rekao, ja sam inače bio nekad u grupi Indeks i ovo ono. Pa kaže, pa ja živim u ovoj zgradi, sam iznajmio stan od Davora Popovića. Pa nevjerovatno, rekao, kako da naletim na vas. Ja samo tamo za vreme snimanja pošaljem ovako, Kemo, Davore, držte se uz vas. Eto, to. I oni su to dobili. I to su posle uvek spominjali kasnije kad sam odlazio u Sarajevo. Davor, mislim, je tokom rata imao priče. Ispričat ću jednu, mislim, koju sam čuo od jednog, stvarno onaj koji je bio tamo. Bio je policijski čas i naravno ne možeš da izlaziš posle ne znam koliko sati. Međutim, Davor je voleo da popije. I u fiskulturnom domu su negde u nekim podrumskim prostorijama, znači bio je čak i neki prozorčić koji se vidi svetlo dnevno. Tu su stalno sedeli, pijuckali i tako dalje. I negde, kad je već se ušlo u taj policijski čas, izašao je i počeo da ide prema parka Fani, parkuša, tako je zovu ove Sarajlije. I negde kod te parka Fani ima park veliki, naravno, i kad je tu se našao, naravno, po ulicama, nigde nikoga. I odjedan put iz tog žbunja tamo, neko urlikne, kao, stani, ruke u vis! I sad on onako stane, gleda, ne vidi, niko kaže, izađi, deder, da te pjevač vidi. I oni su svi znali za njega u Sarajevu, pjevač. Nisu znali ni kako se zove, oni naravno, koji su ratovali. Ali pjevač je bio poznat. To je apropo... Spomenuli ste humanitarnu akciju, znači svi ljudi koji su nešto značili u smislu politike su kupili veliki broj CD-a o kojima je reč, a onda je, čini mi se, kruna svega bila to što vas je primila kraljica. Da. Felipe González je snimljen kako kupuje taj CD i kako mu gospodin, jedan poslanik koji je bio u celoj akciji, objašnjava šta je to. Da, kraljica nas je primila. Lazar Zarzuela se zove taj deo gde su palata ta kraljevska. I svi ovi koji su išli sa mnom, znači iz organizacije su se, mislim, kao idemo kod kraljice. Neki nikad nisu bili kod kraljice i tako dalje. I nije im bilo sve jedno. Ja sam onako, pa dobro,
bio sam i kod druga Tita, pa šta sad? I rukova se s njim. Čak sam mu poklonio rođendansku pesmu, ne sjećam se uopšte kako, ali note sam mu napisao i predam mu to. Sva sreća ume da čita note. Da, verovatno, ono, za belim klavirom. To sam htela da kažem, da. A kraljica? A kraljica je, ovako, mi smo se poređali su nas svako u red. E, ona je išla od jednog do drugog, onda je svako nešto rekao, ona je nešto pitala. Onda su me predstavili kao ovaj kompozitor muzike na tom disku. A ona je pitala, a kakva je vrsta muzike mene? Da, kakva je vrsta muzike, nadam se da nije hard rock. Koja se začudi kako ona uopšte to prati. I sad ja da zaustim da kažem, svi skoče, nije hard rock. Rekao, ima i muzike koja je bazirana malo i na etnomotivima, ali onako. Je li istina da ste kraljice tada rekli, ja sam Srbin, ali vidite, nismo mi baš takvi ko što se nama piše? A da, to sam zaboravio, da. Upa neki bi od ovog detalja napravili biografiju, a vi zaboravljate takve replike. Jeste. Ne, pa u knjizi mi to stoji, ovo je moje, što sam tamne dirke. Kad sam ja to rekao, ona je na to odgovorila, pa ne mora da sve bude tako kako piše u novinama. U tom smislu je rekla, sad ne mogu baš reći to reći. Da. I to je meni onako jako prijalo. Ne znam, jednostavno vrlo lepo sam se osjećao. Kasnije sam imao mnogo intervjua. U dnevnicima sam bio, mislim, u celoj Španiji, u svim mogućim TV centrima sam davao intervjue. Upravo na tu foru, kako Srbin, pa sad. Mislim, kako? Da zaokružimo ovde priču, da slikamo fotografiju, onda bi bila nekako nezaokružena priča o jednom kompozitoru bez studija, a da u stvari pravi kraj dana bude na jazz festivalu i da to bude jedna priča o tome kako se lepo zaokruži 50 godina. Taj neki jukebox, taj neki period veseli indeks, dobar vam je ovaj styling? Pa to je vreme kad smo često znali da putujemo u London i tamo kupujemo i tako neke stvari za oblačenje, a da ne pričamo te godine kad sam ja svirao indeksima, išli smo u London i kupovali opremu u smislu pojačala, zvučne kutije, sve smo kupovali voxove. To znači ono što su Beatlesi imali, mi smo morali to isto da imamo i 7 dana smo od jutra do mraka visili u toj jednoj prodavnici na Charing Cross Roadu, a engleski smo znali, recimo, the tailor is rich and my name is, a ostalo je ono, my instrument, sound i tako dalje. Tako smo se popili ljudima na glavu, ali smo se vratili u Sarajevo i sa garderobom i sa pojačalima, voksovima. I onda smo u Đuri Đaković, to je jedna sala, namestili šov, slikanje, sve zajedno na sceni. Pojačala mi u tim nekim novim, ja sam imao neki crni, ne znam ni kako se zove, mantil, ali koji ima kragnu, znate, one velike neke kragne, ovo ono. Onda su ovi imali neke sakoje sa somotskim onim kragnama, sve ono vreme. Posle su se stvari u mnogo čemu menjile, pa i u smislu znanja jezika, sad engleski, španski, a od rođenja pretpostavljam mađarski još, jel, u Srbiji? Da, mađarski, nažalost, treba kažem da odlično sve razumem što se priča, ali sad, kako ne pričam godinama ni sa kim, osim sa bratom tu i tamo, ali to, mislim, jedino kad odemo u Suboticu pa se nađe neki još Mađar iz detinjstva, prijatelj, pa onda s njim. Ali
onda počnem da zapinjem i sve stano u sebi govorim, imam knjige na mađarskom, neke ove avanturističke, znate, za decu, ovo što smo nekada čitali kad smo bili mali. Kao sad ću to da uzmem jer to je najlakše štivo da se obnovi malo jezik. Međutim, nema se vremena i dobro. Ali pominjamo inostranstvo gde ste živjeli, pominjamo Englesku u kojoj ste odlazili, to Španiju sa dolastima i odlastima, ali negde 4 godine su ljudi opažali kao da ste otišli. Ima tu jedna velika nepravda, a to je kad se ljudi vrate. Oni dobronamerni kažu divno je što se vratio, bit će nam bolje na muzičkoj sceni, a zlonamerni kažu me propao je tamo. Da, to je tipično. Mislim, ja kad sam u Engleskoj bio te 3,5 godine, onda ovde procurilo, negde su objavili kako nedeljom, pošto nemam posla, nemam para, loše živim, sviram u crkvi. Ne znam u kojoj crkvi. A verovatno je ta veza i priča potekla od toga što je Aleksandar Mežek, to je slovenački pevač, pevač koji živi već odavno u Engleskoj, i on je nešto snimao, neki album, i onda je mene zvao, ja sam sa Zdravkom snimao na drugom mestu, da mu pomognem u izgovoru ljubav i tako dalje. A Aleksandar Mežek se družio sa Cliff Richardom, a Cliff Richard i Aleksandar Mežek su bili članovi neke baptističke crkve, otkud znam, nekog posebnog odeljenja, što kažu. Su verovatno povezali to sa tim Aleksandrom Mežekom, pa onda ta, ne znam, crkva, pa sad ja sviram u crkvi zato što nemam šta da jedem i tako dalje. Ma da, mislim, to je. A jesu vas takve priče vređale to kad pročitate negde ili kad čujete nešto? Ne, ja sam više, da vam kažem, nekako oguglao sam na to, jer sam shvatio da običnom svetu, naravno to, običan svet veruje u sve što čita u novinama, ali uvek to pričam običnim ljudima koji mi tako nešto kažu, šljavo se čitao ovako. Prvi put kad pročitaš o sebi nešto što ti znaš da nije, onda ćeš videti koliko je istina sve što piše u novinama. Lep vam je studio. U kakvim uslovima su nastajale sve one pesme koje su obeležile čitavo jedno vreme? Sve ono što ste radili za Čolu, za Biseru, pa, za Oliveru? Pa dobro, to su druga neka vremena. 70. 80. Uglavnom 70. i 80. Ali onda nije, kako bih rekao, recimo ima period, postoji onaj period kad sam u kuhinji imao studiju svoje, u 29. novembra. Sad, nedavno, pre izvesnog vremena, često se taj film puštao, a ja to nisam nikad video. Pevam danju, pevam noću, ono što je Rica, Jovan Ristić, snimio o Čoliću kao pevaču, karijeri njegove i tako dalje. I tu su me svi redom zvali, opet smo te gledali, i onda sam ja uvatio jedan, da vidim to u toj kuhinjici za klavirom. Ja pevam Čoliću deonicu pesme loš glas, i tu se kao lomimo, onako pokazujemo kao neku energiju i svi kao, jo, kako si ti bio energičan. Pa naravno, pesma je bila takva, a kad je Milo moje pitanje, nisam energičan. Nego. Generalno, za svakog pevača, kad sam radio, za koga sam radio, i to ozbiljno radio, ja sam bio Čolić, kad sam za njega radio, mislio kao on. Kad sam radio za Biseru, bio sam Bisera, Olivera, zavisi s kim sam sve radio. Dovoljno mi je bilo sa 3-4 pevača da uradim to što sam ostavio u prošlosti, da i dan danas sjajno prolazim što se tiče autorskih prava od kompozicija koje sam radio za te pevače. Tako da, ja ne volim baš mnogo da citiram, ali ima nekih citata kojih se rado setim. Jedan je Platonova, on je govorio kakva je muzika, takva je i država. Sad ne znam da li da vas pitam kakva nam je država ili kakva nam je muzika. Šta da vam kažem? Očigledno, muzika nam je takva kakav smo narod. A narod smo takav kakva nam je država i kakva nam je muzika. Krug. A
Jesu vam se prijatelji našli kad ste se vratili u Španiju i setili se da, da biste mogli da radite nešto za njih? Jer se sećam nekih intervjua u kojima je bila priča o tome kako ste prokrčili put ćerkama koje su napravile hit kao K2, a vi ste odgovarali da nam nije bilo dece koje su nam dala džeparac, ne bismo otišli na more ove godine. Pa ne, to te godine tako bilo. Naravno, onda to je prva povratnička, ali? Svi su se podrugljivo smijeli na to. Da, ali te godine je to bilo tako. Jer su one onda te godine kad su izbacile prvi single, CD, imale uspeha, naravno. I dobro, sad nismo baš ni morali da idemo na leto, nešta. Mogli smo i da se provedemo negde drugde. Lepo osjećanje, imate tri ćerke, jel? Kažu, bogat je otac sa tri ženska deteta. Sjajno, imam i unuku Taru koja će isto biti fantastično dete. Volim je jer je toliko je svojstvena, ima nešto posebno, vesela je, optimistična, klavir svira sa dve ruke, naravno. To ćemo da vidimo. Možda neće uopšte svira klavir, možda će da, ko zna šta bude, neki filmski režiser. Voli da, pošto ona malo govori, sad, mislim, govori, spaja neke reči i tako dalje, ali je počela da imitira sve što strane jezike i onda ja dođem kod njih i tako sednem i malo se igram s njom i onda ona pogleda televiziju i kao onda ja njoj kažem i onda ona stane. Onda ona meni, mislim, mi razgovaramo, ali u intonaciji. Jer onda ja vidim da ona u stvari sa tim izmišljenim rečima u stvari će vrlo brzo da progovori da spaja ono cele rečenice. Tako da nema veze što sad kaže voda, deda. Znači, daj mi vodu, deda. A i čujete, mala ima sluha po intonaciji. Ima sluha. Naravno, nema strpljenja za klavirom. Ja kažem, ajde sedi, sad ću ja da ti sviram. Onda ja sviram, onda ona dođe pa i ona sam. Imam tako. Super. Lepo je. Opustila sam vas malo na kraju ovom pričom koja je prešla iz onog kiči šund u priču unuka. Tako da će biti večeras mesta za kvalitetnu muziku. Ona je još mala da bude u publici, ali... Stop. Super stupid.
Samo da se javim, evo, nisu daleko. Evo, porodica, stira, evo, veš. Lepo je kad je mnogoljudna porodica. Da. Sad je bio brat da čestite, jel, bio Mihajlo. Da. Vas ste tri, pa to je ono... Jer sam li imaš koga da pozoveš telefonom kad ti sam? To je dobra stvar u tom. A sad, dok su ove probe bile, je li bio u panici? U, tad se nismo čuli. Ne. Stvarno. Nije bio u panici, ali on kad radi, on je užasno skoncentrisan i onda nema vremena, mislim, vremena ni za što u smislu sad kao nešto da se kulira, nego je potpuno u tome i dok to se ne završi. A dobro, tu sam na njega. Tu sam onako vrlo... Smo oboje predani i posvećeni tome što radimo. Možda čak i previše, ali mislim da je to sasvim cool. To su čestitke biće. Ma da, pa telefoni zvoje zvrljike. E, ali možda je najbolje da... Ludilo, možda je najbolje da ovaj razgovor i čitav ovaj dan završimo, pošto ste pominjali 72. 73. Vreme kad je nastala pesma koju je Aleksandra pevala kao gostujući vokal ovde. Da, pa jedno. Ovaj, TV novosti davne 72. Aleksandra još nije rođena, spomenka je u drugom stanju, a tata kaže ovako: dosta sam muškog sveta u životu upoznao da mi se ta sorta baš ne dopada. Meni kao budućem ocu čini se da će kćer biti privrženija porodici, a samim tim što su žene senzibilnije, imaće možda i više sklonosti ka umetnosti. Kao da je znao. Naravno. Što je lepo, tri decenije kasnije obistinilo se. Ne, to je za roditelje generalno, mislim, najlepši trenutak da doživi da sa svojom decom može da deli ono što voli, čime se bavi i tako dalje. Meni je to bilo lepo, ja sam ih vodio svuda i na koncerte. One su počele da dolazi na snimanja moja, kad sam svojevremeno producirao Riblju čorbu, Bajagu, Kerber. Tako da njima bilo lepo i meni bilo lepo da tako one vide šta u stvari to ja radim i gde u stvari tata provodi ceo dan. Što i nije loše. Baš je tata imao zanimljiv posao. Divno, da. Mi smo stalno ono visile, znaš, ćurćurimo se negde u uglu i slušamo, gledamo. I onda vremenom, pošto smo bile kao ono deo nameštaja, deo studijskog nameštaja, i kao recimo, sećam se da je Bora Čorbe rekao kao, e, ovde mi trebaju neki vokali u avionu slomiću ti krile i jedna cigarete pre spavanja. I kao, e, ajde vaze, ajde, da vidim kako to zvuči, kao treba mi malo onako piskavi dečiji glasići i mi kao, i tu tako smo mi, na kvarnjaka smo, šta mogle, ajmo da mi otpevamo malo, da budemo tu deo ekipa. Inače, Aleksandra je ovo, Ana F, ona je na ovoj ploči, ona je pevala taj... Znaš da je to prvi zapravo kao profesionalni... Da, u studiju i tako. ...sto snimak koji sam ja uradila je bio taj. Pa, ako od toga počneš da brojiš godine svoje karijere i tvoji ćemo jubilej uskoro podločiti. Pa, pazi, blizu smo sad, pa, boga mi, uskoro će biti jedno 25-30 godina. Ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru. Bilo je divno što smo bili u ovako veličanstvenom danu koji se završio ovako lepo. A ja želim da ostane i obistini sa ono za 50 godina na sledećem jubileju, ono što ste rekli. Nek, kako god bilo, bit će dobro. Zadovoljan čovjek, to je ono najlepši kraj jedne emisije. Hvala. Hvala.